I on je meni rekao ovako, kaže, pošto mene zovu Be Free, Baki Be Free, neko me zove B3, B4, ne znam ni ja više kako me zovu. Da. B5 i to. G6. I on je ladno meni rekao ovako, a viđe ti, kaže, B3, kaže, nema ljudi, a sam si puka. Puka sam ja. I ja ga gledam ovako, rekao, pa šta je bilo? Pa puka sam, kaže, nema ljudi. Ja kažem, dobro, brate. Ja se nasmeo. Meni je bio smešan, znaš ti na... Kad je rekao, viđe, ja sam ti puka. Razumeš? Ti trebaš da znaš gdje ideš isto, znaš. Ne, to je u pravu, ne. Nije ovo što je pravo, znači... Za muslimana da si radio, odmah bi ti isplatio, imao, nemao. Misliš? A kod naših crnogoraca... On će... Ajde, uzmi jedno. Evo, panče ovdje. Ja sam... Uzmi panje i dolazi vam. Ima panje. Evo, kod sve ta neko deka. Imam ja dva, evo ti od mene uzmi jedno. Samo nemoj izbijam. I on ti lepo meni kaže, vidi B3, ja sam ti puka, znaš. Čekaj. I tako kad mi je rekao Tinče, ja sam poludao. Ja sam se samo nasmeo, znaš čega? A bilo mi smešno kako on to rekao. Ništa drugo. Tu košpice. Ja da sam boje šao sam na turneje, da pjevam po Bosni. Čekaj, pevao si u Bosni? Da. Čekaj, bre, kad si počeo pevaš? Od nedam, krenuo. Ne, dobro, ajde, ovo zbog spota i to, ali... Ti baviš pevanjem baš ili ovo si onako samo radi sebe? Jel ona stvarno istina, izvim što prekidam, možete ideja za pesmu Kuća posao, kuća posao. Da, da jeste i rekao je javno, ja ga gledao video. Zato onog tipa što ste ga jurili pa je stalno bio na poslu. Jeste, brate. Da. Ali, ja sam pjevač odavno, ja idem stalno na koncerte po Njujorku, razumiješ? Ma čekaj, ti ideš na... Pevaš ili? Stani, čekaj, ne ga pita. Stani, ne ga pita nešto. Pevaš? Šta bre pevaš, brate? Čekaj, stani bre, šta pjeva moje pjesme, tvoje tuđe pjesme. Tužne. A čekaj, ti si ne tužne, no tuđe pjesme, jebo ti, moje pjesme, ja imam 12 pjesema mojih. Ali dobro, sadržaj može biti tužan. Zanjela sam se u priču. Čiči, šta radiš? Pa nije ti ovo veselo, kuća, posao, posao, kuća. Vidi da ti je veselo ili tužno. Dobro, će me sasvišiš sad, ekipa. Ajde. Sve to super. Ti si već pre ovoga što si snimio, pevao si. Jeste. Gde si pevao? Po kafanama, po kubama. Pjevao sam prije nego što sam otišao u Ameriku. U Sloveniju, u Ljubljanu, na željezničku stanicu. Pa šta ćeš na željezničku stanicu? Pa tu bio restoran. A bio restoran tu i tu si pevao na željezničku stanicu? Jeste. A jesi tako zove restoran? Sa Ilijem Skendom Radončića. On je bio dobar pevač. Dobro, da te pitam nešto sad. Ti si znači pevao pre ovo nego na što si snimio ovo, jel? Da pre nego što sam otišao u Ameriku, a kako ne? Aaaa, znači ti si pevač ranije. A ja sam i prvi album završio, ovo mi je drugi album. A gde ti album prvi? U prodaj. Znaš, najprvi Iqbala, srce si mi dala. Kako da znam gdje sam ti ja to... U prodaj. Daj, bre, nemoj se zajeblati, ja sam ozbiljan, brate. To sam ja prodao, pa drugi se napravio sad novi CD. Dobro, ti si prvu napravio, već izdao si, a nisi još bio za Ameriku išao. Pa tako je. U Ameriku sam završio prvi i drugi album. 2002. sam završio prvi album. Znači, ti si, bre, stara hala, imaš 2-3 albuma. Pa je. I sad kad sam išao na turneje po Bosni i po Crnogorskom primorju, dogovorili smo se sa gazdom 400 eura mene, 400 menadžeru. Menadžeru? I malo naroda. I ovim ostalima, ko još i gazda? Niko više, samo ovi ja. Takav je dogovor, bilo naroda, ne bilo, on mene mora da plati. A naroda je bilo po 1500 ljudi i pokin. A reci meni sad ovako, još jedno pitanje, ome se ljutiš, mene zanima jer si napravio feštu. Jeste, bro. Ti ne znaš da si svestan. Jel, gdje mi... A jesi ti svestan, što me biliš, ti svestan što su radio? Veraš, nije se moje to tako, bate, ne išta. Ne možeš, ne možeš. Ne, nego, znaš što je hoću, malo da se crvi me. Izvini, molim. Da. Otrapaj se. Pa još ću da radim. Vidi, da ti kažem, nemoj da se ljutiš ništa, ja tebe ovaj... Jes, brate, da. Da postoji neka pesma, kuća, posao, neki lik, Amerika, reklame, ludilo, svemirski brod i tako to. E. Jao, isprska se, jebem mu, baš. I ja sam ušao na YouTube i kad sam video, znate, pa imaš više gledanja od Madone. Od Madone i Lady Gaga. Da li si ti sad svestan? 5 miliona i 400 hiljada. Sve znam, sve mi jasno. Objasni mi, da li si ti svestan toga?
Nijesam znao da će to da bude problem. To je ona je sedma. Kako se propratilo? Ona je sedma. Ali ona je stvarno zapalila sve moguće. Ko je tebi radio pesme? Ko ja ju napravio i ja ju napisao. Ti si tekstopisac, kantautor, sve ti si izmislio, jel? Da. Jednu, samo, jednu pjesmu mi je samo jedan drug napisao, Hojka Fano gromu tebe puko, jedva sam se živi s tebi zvuko. Dobro, ti to je pričalica, ti bre pevaš, bre, samo pričaš ili pevaš, znaš da pevaš? To ja pričam. Kad, a ti to pjeva, pričaš i pevaš zajedno? Imam da ti pjeva, nema problema, imamo da pjevamo, šta god je. Hajde, otpaj mi nešto, to je pesmu. Ali da ono, da ja čujem da to, brate, pevanje. Gola, gola, skini mi se gola, možeš gola, možeš i do pola, ja sam ovde turista, budi malo nudista. Bravo. To ide ova gola, gola. Bravo, brate. Znači, gola, gola, to je nova pesma, jel? Jeste, ba, to sam snimio u sve. I ko je napravio tekst, isto ti? Ne, ne ja. To neki momak, on je stvarno tekstopisac, tamo u to studio dođe, ovaj Džima, studio, ovaj Sejo Boj. I Sejo Boj, to je Sine Gorova Duga, znaš. I njegov brat. Znam ga ja, znam to. Nino, znaš. Dani Šivodan. I on došao sa njima. Daj, vidi, daj to, dodajte gajbe. I on je to napisao. Ja se izvinjam, ja sam došao da ne mogu. A tata, važi, po naređenju. Sina, sina. Evo ovde sam. To je moje dete. Ovde sam. Da čapimo sad. Hajde, si. Malo sam tamo radio, malo njima pomažem i tako. Dobro, reci ti sad meni ovako. Ti si napravio tu pesmu Gola, gola, ovo, ono i to. Da. I ovaj... Gola, gola, skino se me do pola. Kjebate, nema problema. I ovaj... I tako, znači oni tebe zovu za nastup, ti ideš lepo, otpevaš to, sam pevaš, kako pevaš, uživ, imaš klavijaturiste ko ti svira? Jeste, ima muziku. I klavijaturiste imaš? Muziku, ima svoju muziku, sve. A ti probiraš samo, a? Ba, to odi vamo kod mene, u labovinu. Ti mi onda mi sve žuti glas. Znači, tu prske u šljive, odi mi neš ovo asetira. A, i ti si. Malo, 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 trebaš. Zanesam se. Znači, tako je krem, a? Jeste, ba. E, moj ekrem. E, tek će sada. Ti si, Ekreme, ovaj, napravio bre fešta, bre čeče. Feštu, zaboravi, bratko, sve se zapalilo. Veruješ Boga. Zapalio si, bre, zajedno si ima dobro. Ko boj razumije naš jezik u cilom svijetu, Australija, okay, pet sve. Pet miliona, ili tako gledo? Pet i četiri. Ali ovi lopovi niko... Koliko je? 300, kako si nisi setio da ti naplatiš to? Bilo je 5 i 300 i nešto. To gledanje, brate. Da, po euriš jedan. To gledanje. Po jedan euro. E, po euro samo ništa, da naplatiš. Ništa, je noga uzeo. Ne, da. Jer onaj YouTube ne plaća ništa, brate. Ne, treba si da napriš me drugačiju priču. A dobro, nisi znao ti tebe to onako malo. Nisam znao. A kako se Dolce & Gabbana našao? Naš ko je na ulici, gde znam? Na ulici ili to pobjegu? Na ulici, na ulici. Dolce & Gabbana našo, bro, našeg ljudi. A dobro ljudi, ali to za reklamu, kaže. Bila neka kafana, znaš. A ne, ne mislim to, nego za reklamu. Slušajte sad kad priča, ko će... Bila neka kafana tu, u tom gradu. I mi smo sad izašli vani, pošto je lijepo bilo vrijeme. I mi sjedimo za ostalo. Prolazi jedna ženska i jedan momak. Kaže mi ova ženska, excuse me, you from Italy. Ja joj kažem... Da je Italija. Ja joj kažem... Znam, razumiješ, bravo. Ali zbog... Ja joj kažem, no, I'm from Montenegro. Ti što kao sam Montenegro? I'm too close Italy. Ja joj kažem, I'm too close...